Poštovane demokratkinje i demokrate, poštovani prijatelji, je ona imala obzira da, znajući da će Dejana najaviti kao najmlađeg potpredsjednika demokratske stranke, ne kaže da sam ja najstariji. To sam otkrio kada smo se spremali za predizbornu skupštinu, našu stranačku, i jedino je gospodin Mićunović bio stariji od mene. Pa sebi dajem za pravo da ponešto kažem o nekom iskustvu koje imam u demokratskoj stranci od 90. godina, a verovatno je svima vama koji ste rađani upravo tih godina pomalo dosta te priče o istoriji stranke. Ali mislim da je važno, upravo čitajući i mlađi i vredniji i odgovorniji, i znajući da je ključna reč ovde među vama upravo energija koju nosite, energija mladosti, ali i potreba za promenama. I znam da su mnoge generacije demokratske stranke od 90. do evo, ove godine tražile ili pokušavale da nađu formulu u kojoj će iskoristiti na pravi način institucionalnu snagu i iskustvo mnogih naših članova i unutar stranke ili na nivou lokalnih samouprava ili na nivou države, ali tako da u tim ključnim godinama, a to su bile izborne 90. 93. 96. 2000. 2004. 8. 12. nađu pravi model upumpavanja vaše energije, energije mladih i otvaranja prostora demokratskoj stranci da iskažete svoje vrednosti, da ti mladi kroz generacije iskažu svoje vrednosti kroz integraciju i institucionalnog znanja demokratske stranke. Ja o tome želim danas da govorim sa vama, verujući da ćete imati mnogo više i pameti, i spremnosti, i energije, i hrabrosti da nalazite tu formulu na uspešniji način. I druga važna, ključna reč, pored ove reči energije, je upravo reč promene. Mnogi naši prijatelji, radeći u demokratskoj stranci, i ja sam među njima, su uspešno tragali za promenama u našem društvu i uspevajući da proizvedu promene u vrlo dramatičnim godinama, i 90. i 96. i 2000. i 2004. i kasnije, a dolaze godine promena i posle ove godine, su upravo uspešno, rizikujući i radeći hrabro na tim promenama, uspevali da ih proizvedu, ali jedino što nisu uspeli da menjaju sebe u tim izmenjenim okolnostima. I mislim da će biti izuzetno važno i za demokratsku stranku, i za vas, i za sve nas u Srbiji, da nađete taj model i formulu i način da proizvodeći promene, a sa vašom energijom i sa vašom pameti, ja sam siguran da to možete, ali da budete spremni da menjate sebe. Jedino na takav način će demokratska stranka biti jača, jedino na takav način će Republika Srbija biti jača i ostvariti onaj cilj koji zajedno imamo, a to je ulazak u Evropsku uniju. Još jednom želim da istaknem kolika je privilegija biti danas ovde sa vama, jer upijamo u vašu energiju i mislim da to treba da oseti svaki demokrata i to jeste način da dođemo do zajedničkog cilja Srbije u Evropskoj uniji. Hvala vam.